Šta mladima donosi preduzetnička pismenost i preduzetničko razmišljanje? Pa mislim da pre svega preduzetničke veštine su jako značajne za mlade, jer kroz to zapravo oni razvijaju određenu kreativnost i različite veštine mogu razvijati kroz samo preduzetništvo, što zapravo ne samo da doprinosi njima kao na nekom ličnom planu, već je kasnije naravno za zajednicu i tako dalje. Dosta ideja koje mladi imaju, ukoliko imaju određeni set veština, mogu zapravo da realizuju nešto promene u svojoj zajednici. Tako da recimo u našoj školi dosta, da kažem, učenika se aktiviralo na neki način i kroz različite oblike neformalnog obrazovanja radi na svojim preduzetničkim veštinama, tako da imamo dosta učeničkih kompanija koje su osnovane u našoj školi i konkretno sam i ja deo jedne učeničke kompanije i na nekom ličnom planu mi je dosta pomoglo jer sam upoznala dosta ljudi sličnih meni i nekako mislim da sam unapredila svoje komunikacione veštine, tako da mislim da smo svi mi preduzetnici u duši i da je samo bitno šta preduzimamo.